ukoliko meni moja država, kao kad su došli za oružje, ponašat ću se, neka provere kod patrole. Ponudio sam im i piće, dao oružje, dao oružne listove, otišli su. Neka dođe zvanični organ države Srbije i neka mi da poziv da me traži i da je država Srbija saglasna da ja idem u Prištinu, da se prijavim prištinskim organima, tog dana ću da odem. Jeste zadovoljni sa odgovorom? Mm-hmm. To ne sme da uradi Radovičić, je čovjek koji je napravio milion za par mjeseci. Nemoj da me poredite, Radovičića traže zbog toga što je Srbiju u crno zavio i on i Banjska. Šta je to bilo? Klasična sabotaža, klasična, znači tu je napravljen alibi da niko nema pravo u budućnosti ni mogućnost da brani Kosovo na pravi način. Jer je neko hteo da svet upozna sa time ko su Srbi. To je nastavak Račka. I Račak kad objašnjavamo, pa kada se branimo, nije bio zločin nad Albancima, tačno. Ali neka kažu nad kim je bio zločin? Zločin nad Srbima, zašto? Zato što neki izdajnik je naredio da se povuče policija i da ostavi mogućnost da naprave sve ono što su napravili. Goran Radosavljević Guri, lično sam ga prozvao, nikad nije smeo da odgovori. Prestao sam da komuniciram s njim kad je u kamere rekao, ne sećam se ko mi je to naredio. Izvršio si naređenje u vreme rata o povlačenju tvoje jedinice. Ta akcija je izazvala bombardovanje tvoje države i ti se ne sećaš ko ti je dao naređenje. A to je rekao u emisiji RTS-a, odnosno u seriji koju je RTS snimao. Odlično. Povodom dešavanja u Račku. I ja to treba da mu verujem, jel da? Verovali on može to ne da kaže, jer o Kosovu on zna isto koliko i Krstić i onaj mali Petković nemaju pojma. A jel verujete Aleksandru Vučiću kada kaže da država Srbija nije ni organizovala, ni finansirala, ni podržavala jedinicu koja je prešla administrativnu liniju i našla se na toj teritoriji? Možemo to da raščivijemo drugačije. Ja smatram da donekle poznajem tu oblast. Da imate u vidu, služba policijska je organizovana tako da je najniža instanca sektorska služba, ono po selima, kancelarica, mala, nekoliko policajaca. Oni su zaduženi da vode računa u svakoj stopi teritorije na kojoj su oni. Jedan bicikl ako stigne u toku dana, ujutro komandir ima to na sto. Što znači, ono da je kolona džipova natovarena eksplozivima iz Tuzle, prošla kroz Srbiju, pa ušla na Kosovo, to oni mogu da pričaju mentalno, ajde, ne mentalno, već neupućenim ljudima i neobrazovanim ljudima. Ova akcija, znači slušajte me dobro sad vi iz službe, ova akcija koja je odrađena, da je Vučić iole imao pameti, a nije. Čim se desila ta akcija? Morao je da uhapsi ministra odbrane, ministra policije i direktora BIA istog sekunda. Ako nisu lično umešani, odmah će mu reći na nižem nivou ko su. To su prva tri čoveka koje je trebalo lišiti slobode. Mi ne treba da raspravljamo da li je znao neko drugi, jer je Banjska po našem ustavu deo Srbije. Naše službe su odgovorne. Šta se dešava? Ko je sledeći za hapšenje? Koja su mesta kroz koje je prošao konvoj džipova sa municijom i naoružanjem od Tuzle do granice sa Kosovom? Kroz koja mesta su oni morali da prođu? Centralne Srbije. U tim mestima odmah načelnika SUP-a, šefa BIA, načelnik SUP, šef BIA, direktor, te rukovodioce loka, odmah u fioku. Oni će ti reći, ali znate li, jer njima postaviti samo jedno pitanje, kako je moguće pitati načelnika saobraćaja tamo nekog opštinskog mesta? Kako je moguće da konvoj prođe pun naoružanja u više navrata, tako su oni izneli, i da se nikada slučajno, makar nije desilo, da neko od tvojih policajaca makar jednog zaustavi? Kako je moguće? Moguće samo pod jednim uslovom. Nikad nisu prošli. Slušajte me, Dikiću, ja danas vas ne vidim kao Dikića, iako vas cenim. Ja vas vidim kao čoveka koji je na mestu možda sveštenika
kome se ispovedam. Govorim toliko pošteno i toliko istinu da nemam reči da vam opišem i zato ću vam reći sad i ovo. U ovo su umešane naša bezbednosna struktura, bezbednosna obaveštajna i prištinska uz logističku podršku Zapada. Kraj. Obrazložite. Kako? Prvo, motiv. Drugo, motiv, dokazi za to i treće... Motiv, da se Šiptarima olakša situacija da što pre uđu na sever Kosova, što se desilo posle toga. Dobro. Ali to sam rekao i na dan kad se to desilo, ima, kod vas ima intervju. Vi ste vodili... Dokaz nas. Koordinacije. Tako, znači, rekao sam da bi samo Kosovo imalo interes. To nemojte da smetnemo suma. Ovo su i srpske i šiptarske vlasti radile za interes Kosova.